dragi moji, pratite još jednu epizodu emisije Moj ljubimac. Videla sam da vam se svidela epizoda u kojoj smo govorili o papagajima, pa sam odlučila da vas obradujem i ponovo posetim odgajivačnicu Švabić i Stefana Švabića, koji će vam danas predstaviti Are. Dobar dan, želim svim gledaocima emisije Moj ljubimac. Danas vam se ponovo javljam iz odgajivačnice Švabić. Hvala Stefane što si nas ponovo ugostio. Hvala vama. Dakle, pre svega hoću da podsetiš moje gledaoce, zašto su ti baš papagaji ta neka prava ljubav i kada si počeo da se baviš ovim poslom? Papagaji su mi ljubav iz najranijeg detinjstva, obožavam ih. Prvi put kada sam ih video, mislim da je to bila ljubav na prvi pogled. I prosto ne mogu da objasnim tu ljubav. Traje od kad znam za sebe, volim ih i to je to. Ne bih mogao da zamislim svoj život bez njih. Počeo sam kao dečak, mali, sa papagajima, sa nekim manjim vrstama. Imao sam negde oko 8-9 godina, nisam ni siguran tačno. I pre toga sam čuvao neke životinje druge, ali tad su mi dozvolili, namolio sam moje roditelje da mi kupe papagaje i tako je sve počelo. I već evo 15 godina kako ozbiljnije se bavim tim. I od kada postoji odgajivačnica Švabić? Ja negde zvanično uzimam negde 2006-2007. Godinu, zato što sam tada izveo prve piliće i odmah sam krenuo sa ručno... To je zanimljivo da sam ja te prve piliće tigrica koje sam izveo, jedno pile iz tog legla sam odhranio ručno. Kada nisam uopšte znao, tada nisam znao da se papagaji ručno hrane da bi oni bili pitomi i da bi bili ljubimci. Nego sam pročitao u nekoj staroj knjizi, majka mi je nabavila iz 1970 ili 60 neke godine, da ako roditelj odbaci pile, da može da se odhrani i da je ono tako pitomije. Da. Ja sam imao ogromnu želju da bude ovako papagaj pitom. I sam sam pravio neku hranu, mleo neko zrnevlje, keks, svašta nešto. I tako sam odhranio prvu tigricu. I ta tigrica je bila predobra. Nažalost, ubila je grabljivica. Ona je bila slobodno puštena. Išla je slobodno, letela je. I vraćala se kući. I vraćala se i išla godinama, tako. I bila je malo više slobodna i eto, to je tigrica je mali papaga i... I kod tog slobodnog leta uvek postoji taj rizik od grabljivica. Osim ako nije baš ovoliko veliki papagaj, pa da ne može da ga nijedna grabljivica da ga napadne. Ara je vrsta papagaja koja potiče iz Centralne i Južne Amerike. Ta vrsta još se naziva i makao. Prirodno stanište su im kišne šume, močvare, savane pod palmama, kao i visoka i srednje gusta vegetacija. A i mi smo već upoznati sa tim da ti imaš preko 100 papagaja u svojoj odgajivačnici, jel' tako? Da, da. I naša današnja tema su Are. Da. Dakle, hoćeš da nas upoznaš sa istorijom ove prelepe velike ptice? Da, hoću. Da, Are su stvarno prelepi, predivni, posebni papagaji. Nešto baš posebno. Ja kada sam prvi put stavio Aru na svojoj ruci, ja sam bio oduševljen. To je neki poseban osjećaj. Iako volim sve vrste papagaja, Are su mi nekako stvarno baš posebne. Baš imaju nešto posebno u sebi. Neki poseban doživljaj i druženje sa njim i... To su nežni divovi među papagajima. E, sad što se tiče Ara ovako kao vrste, Ara je jedna veća porodica papagaja. I ona ima 19 vrste, 19 različitih vrsti papagaja. Od tih 19 vrsti, 4 vrste su nažalost izumrle. I više nisu. Da, imaju svi, generalno, sve vrste životinja danas probleme, posebno zbog ljudi, zagađenja, naseljavanje, invazija novih vrsta životinja na prostore gde nisu živele te životinje, prskanje, čak i ubijanje, izlov, trgovina, svašta, znači nešto. Čak negde se i jedu, specijaliteti u nekim restoranima, što je, na primjer, strašno. Papagaji, tako da smanjio se broj mnogih, a neke vrste su i izumrle. Od tih 19 vrsta papagaja, ja bih sada govorio baš o ovom rodu, pošto u tih 19 vrsta ima 6 rodova. Kod nas ovde u Srbiji, kada kažemo Ara, mislimo na taj baš
da kažem, pravi rod Ara, koji sadrži 8 vrsta papagaja. Tu su ova zelenokrila ara, ova plavo-žuta ara i još 6 vrsta, mogu da ih navedem, to su scarletna ara, makao, koja je veoma slična ovoj, samo što je malo manja. Onda imamo jednu sličnu ovoj ari, plavo-žutoj, takozvanu plavo-grlu aru, koja ima ovde plavo oko grla, ara glacogularis. Imamo jednu malu aru severa i imamo zelene are, crveno čelu, bufon i vojničku aru. To su te 8 vrste ara i kada govorimo ovde u Srbiji o arama, ja mislim da većina ljudi misli baš na te are. Imam u Srbiji još i takozvane patuljaste are, male are, ja njih nemam, ne uzgajam ih. Imamo 3 poznate vrste patuljastih ara ovde u Srbiji, ara marakana, najmanja ara, ara nobilis, koja je svega 30 cm velika. Ona je od ove jedno 4-5 puta veća, čak kada... Može čovjek da je pomiješa sa nekom vrstom mnogo manjih papagaja, veoma je mala. Znači, ara marakana i zlatnovrata ara. To su 3 patuljaste are koje isto, koje se ovde uzgajaju u Srbiji. I šta misliš, koje su najčešće kod nas? Koje su najzastupljenije od tih što si nam nabrojao? I kod nas i ovako generalno u svetu kao ljubimci i u avikulturi, mislim, među uzgajivačima, najviše se drži ova plavo-žuta ara. Ona se najviše drži i kao ljubimac i prelepe su i ovako i po bojama, po izgledu i po veličini i po svemu. E sad, što se tiče karakteristika ara kao papagaja, oni imaju neke karakteristike pravih papagaja. Inače, oni pripadaju redu pravih papagaja. Postoje 3 reda papagaja i oni pripadaju redu pravih papagaja. Imaju taj veliki kljun, što je karakteristično za krivljeni veliki kljun. Imaju jake noge, kandže. Inače, oni su... kao i svi papagaji, veoma šarenog perja, karakterističnog za njih i spadaju u red najvećih papagaja. Osim, eto, nekih manjih vrsta kao što je ova nobilis, koja ima 30 cm. A samo da napomenemo, ova koliko je stara? Evo, baš ova jedna. Ovo je bebica koja ima 3,5 meseca i ona će još da poraste. Ona se još hrani, još traži da jede. I uskoro će da se osamostali i onda će da polako do nekih godinu dve raste i da se razvija. Neka zanimljivost, na primjer, kod što se tiče ara, ili ajde prvo da kažemo gde žive, njihovo prirodno stanište je, su tropske kišne šume, najčešće žive u tropskim kišnim šumama, mada mogu da se nađu čak i u savanama i u nekim otvorenim šumskim područjima. Oni žive na području Centralne Amerike i Južne Amerike, čak i delovi južni delovi Severne Amerike, Meksiko. Od Meksika pa sve do Argentine mogu da se nađu are. I određene vrste žive samo na određenim područjima, neke žive čak i mogu da se nađu baš po celoj Južnoj Americi, na primjer. Šta je karakteristično za njih i za većinu drugih papagaja, gnezde se u šupljinama drveća, na velikim visinama obično, ili čak neke vrste, na primjer ono zelenokrila ara, može čak da se gnezdi u na nekim liticama, da, nekim stenama, šupljinama raznim. Šta je još zanimljivo za njih? Oni, s obzirom da žive u tropskim kišnim šumama gde ima hiljade i hiljade različitih biljnih vrsta, ima puno toksičnih biljnih vrsta, a s obzirom da one vole da grickaju, kao i svi papagaji, onda svašta bi nešto što im je lepo, zeleno, ukusno, da gricnu, da poručkaju. One, šta rade? One imaju prirodni instinkt da jedu glinu. To je poznato baš za are i za još neke vrste južnoameričkih papagaja. One se skupljaju u velikim, većim jatima na tim nekim glinenim područjima i onda jedu glinu, obično pre izlaska sunca, i onda glina im obloži creva, voljku iznutra i onda idu da jedu. I onda ako pojede nešto toksično, na primjer u prirodi, onda je spasi ta glina. I onda tako preživljavaju. To je neki njihov prirodni instinkt. Još je zanimljivo, na primjer, da imaju veoma jak ugriz.
are, posebno ove veće vrste ara, are imaju ugriz jačine 35 kg po centimetru kvadratnom, što je odgovara jačini ugriza jednog velikog psa. Da. Znači, veoma imaju jak kljun, ali kao ljubimci, oni su veoma nježni i pitom i taj ugriz verovatno niko neće doseti nikad te jačine koje ima za ljubimca aru. Pogotovo ako su u pitanju ovi koji izlaze iz tvoje odgrivačnice. Da. Tako. Oni stvarno nikada neće, oni da, se baš pitaju. Da, da, da. Are u svom prirodnom staništu žive u jatima, do 20 ptica. Vole da se odmaraju na drveću, a u toku letenja se redovno oglašavaju. Svrstavaju se u jedne od najinteligentnijih ptica koje lako mogu da nauče da oponašaju zvukove kao i da reprodukuju neke reči. A kada je njihova prosječna težina, visina i životni vek u pitanju? Tu su od ove Are nobilis, koja je najmanja, koja je nekih 30 cm, pa do hijacintare. Velika je raznolikost i kod samih ara, kao i kod svih vrsta papagaja. Naprimjer, ova zelenokrila ara ili hijacintara mogu da dostignu do 100 cm, čak mogu i preko 100 cm u dužini da budu, znači 1 metar, i mogu da budu i pa skoro do 2 kg težine. Tako da su, to su najveći papagaji, mada ima težih papagaja. Nema većih, a ima težih, ima i do 4 kg. A životni vek? Životni vek im je veoma dug. Žive pa preko 50 godina, ajde tako da kažemo, da ne idemo baš, mogu da dožive i 100 godina, ali ajde da kažemo da preko 50 žive. I one i u prirodi i u zatočeništu, na primjer, to je jedna zanimljivost kod ara, da njihov životni vek i u prirodi i u zatočeništu je sličan, jer nemaju puno grabljivica nekih u prirodi, da, za razliku od nekih drugih vrsta. To je, na primjer, istraživanja su pokazala statistika da čak i više od duplo kraće žive u prirodi papagaji nego u zatočeništu. Stvarno? Da. Neki papagaji koji žive po 50-60 godina prosječno, u prirodi žive 20 godina prosječno. Da, da, da. Jer imaju puno grabljivica i, ne, i drugih opasnosti. Dok su u zatočeništu ipak zaštićeni. Čula sam da su i ovo jako inteligentne ptice, pa hoćeš da nam ispričaš nešto više o njihovoj inteligenciji? Da, jesu. Pa papagaji su, generalno svi papagaji su veoma inteligentni, inteligentne životinje. Are se svakako izuzimaju među papagajima i mnogi smatraju da su, da inteligencija are, žakoa i nekih tako većih vrsta ravna nekom malom detetu od 3, 4 pa čak i više godina. Are, na primjer, nisu toliko stručnjaci za govor, kao, na primjer, žako, iako mogu brdo reči da nauče da izgovaraju, ali nisu toliko stručnjaci za govor zbog same konstitucije kljuna. Žako je tu baš stručnjak, ali su takođe prepametni papagaji za razne trikove, čuda. Znači, ja sam video mnoge trikove koje are izvode koje nisam video, na primjer, kod žakova. Yeah. Tako da su mnogo pametni i čak bih rekao da nisu uopšte manje pametni od žakova koji je poznat, samo jednostavno da nisu toliko zainteresovani za neki govor i ljudski, ali mogu stvarno puno reći da nauče i ljudski govor da ponašaju veoma dobro. Je li potrebna neka upornost kod te dresure, da kažem? Pa jeste. Mnogo zavisi od samog vlasnika. Ja. Celo formiranje ljubimca, samog ljubimca i njegov karakter čak. Iako svaka vrsta ima neki svoj karakter. Sam vlasnik, kada dobije ovakvu bebu, koja je samostala, ja mislim da 70-80% zavisi od samog vlasnika, ne toliko od ptice. Kako će on da se postavi, koliko će da joj posveti pažnje, ili čak i može da bude i greška. Ljudima je često veoma zanimljivo kad dobiju papagaja mladog. I onda, dok je beba, oni mu mnogo posvećaju pažnje. Da. Sladak im je, tek su ga dobili. Mesecima mu posvećaju pažnju nenormalno. Da. I onda, posle u jednom trenutku, i malo im onako do sad, i već su se malo ono, i onda ga zatvore u kavez i to je to. E, to ne valja. Naprimjer, bolje je da čovjek više posvećuje pažnje, to mislim da će bude dosta bitno ljudima koji čuvaju papagaje, posebno koji im tek nabavljaju. Bolje je da u početku manje posvećuju pažnje papagaju.
pa da kasnije više nego u početku, naravno najbolje je jednako. Da, najbolje. Ali bolje je manje pa posle više nego da ga naviknu na veliku pažnju jer on ima samo tebe za prijatelja, da. Samo vlasnika. Ja se onda dešava da papagaj bude tužan? Pa da, može da bude tužno i zapostavljeno ako je bio kao mali. Čuvan i non stop mažen, pažen i sve i odjednom zatvore se u kavez i ne pusta se uopšte, on može da bude tužan veoma i da dođe do raznih situacija, da čak i dođe do nekih bolesti, čak čupanja perja ili tako neče. Kod njih, kod ara nije to neki baš izražen slučaj, ali kod nekih vrsta jeste da hoće da se čupaju i kad ih zapostavi neko. Ali šta je zanimljivo, da čovjek, na primjer, ako dobije ovako mladog papagaja i, na primjer, drži ga, što ja naravno ne podržavam da neko ne shvati pogrešno, ali drži ga od malena samo u kavezu, posebno ako ima neki veći kavez, on ako navikne na to kao mali, on nikad neće da poželi da izađe, nikad neće dođe do toga da on se čupa i sve to. On će da navikne na te uslove. I to je to za njega. Ali ako ga on navikne, znači sve je do vlasnika. Da, ako ga navikne na pažnju i na ljubav i na sve, onda to treba da bude svesno da će to narednih 50 godina da treba da pruža. Da će to u stvari biti prijatelj za neki baš duži životni vek. Da, pa ne. Ali možda oni ne puštaju papagaje zato što se plaše da ne odleti, da ne pobegne, da se ne udari, da pa se da, ne povredi. Pa ne moraju da pustaju napolje svakako. Šta ti preporučaš? Papagaj ne mora da se pusta napolje. Da. Znači, on može sam u sobi da se pusta i da se pazi, čak i većina vlasnika papagaja pustaju papagaje sam u sobi. Retko ko se osmeli da pusti napolje papagaja. Naprimer, plavo-žute are, ne samo plavo-žute, generalno are, su veoma pogodne za slobodan let. Takozvani slobodan let među odgajivačima. To je pustanje papagaja napolje. Da. Znači, slobodno da leti. Da. I to je veoma zastupljeno, naprimer, u nekim drugim zemljama. Kod nas ne toliko. Ali počinje, mogu da kažem da ima dosta. Ljudi, are su veoma pogodne zbog toga. Prvo, zato što im grabljivice ne mogu ništa, veoma su velike. A drugo, zato što su dobri letači i korisno im je to da lete. I zanimljive su i lepe su kad lete. Tako da, are su mnogo pogodne ptice za to. Imaju veoma dobar sistem za orijentaciju i lako se vraćaju kod vlasnika. To sam htjela pitam, jel se vraćaju? Da, vraćaju se. I s arama je najlakše to uraditi. A Stefan nam je dao najbolji savjet kada su nega perija i ishrana u pitanju. A kada je ishrana u pitanju, šta ara najviše vole da jedu i kako ih ti hraniš? Ishrana ara je, kao i kod drugih vrsta papagaja, ima i razlika, ali hrane se pretežno biljnom, u svojoj pretežno biljnom hranom se hrane. To su zrnevlje. To im je nešto osnovno, povrće i voće. U zatočništvu, znači, se bazira ta ishrana na semenu, povrće, voću, klijevom semenu, jajima. Dok u da, i orašastim plodovima. Veoma je bitno za are da jedu orašaste plodove. Ko ima are za ljubimca, veoma je bitno da daje orašaste plodove, zato što oni, njihov organizam ima velike zahteve za masnoćama. Oni u prirodi se hrane sa tim nekim palminim orasima koji su izrazito masni i nekim masnim semenima i njima je veoma bitno da se daju orasi. Ne da se preteruje, ali veoma je bitno da se često daju. Čak ja mislim da ara čak i ne bi mogla da pretera sa orasima. Znači imaju velike zahteve za to masnijom hranom i po tome se izuzimaju od drugih nekih vrsta papagaja koji ne smeju da jedu čak masnu hranu. Tako da oni jedu dosta masnu hranu i u prirodi jedu i stabi, i grančice, i cveće, i čak i po nekog insekta mogu da pojedu. I bukvalno svašta. Znači, grickaju razne vrste biljke, životinje, uništavaju svašta, šumu, drveće i tako. A koliko često ih ti hraniš? Koliko često se u stvari hrane? Zavisi od uzrasta. Ove odrasle hranim dva puta dnevno, sve vrste. Znači, jednom dnevno dobijaju meku hranu, drugi put dnevno dobijaju semensku hranu. A bebe, kad su male, hrane se od nekih sat, dva, pa do dva puta dnevno. Kad dođe, na primjer, ovako pred projedanje, onda samo dva puta dnevno dok se ona prirodno ne pređe na tu neku semensku hranu. Da, ti sada baš imaš bebe, jel tako? Koliko ih imaš? Pa sada trenutno su se izvele tek 4 bebe, ako ne računamo ove are i ove velike bebe. Sada je počela sezona i za sada su se izvela 4 žakova i njih sada hranim.
ručno, oni su baš mali, imaju, najstariji ima 6 dana, najmlađi nema ni jedan dan ceo. I oni se hrane sada na sat vremena. Da, i to ćemo prikazati kasnije našim gledaocima. A kada je nega ovog perija u pitanju, da li postoji neka posebna vrsta nege ili oni to prosto sami završavaju prirodno? Pa, postoji posebna vrsta nege, a i oni se čiste, generalno papagaji stalno se čiste, svoje perje. Pedantni su. Pedantni su, da, ali bitno je dosta, za neki sjaj perija dobro je da papagaj voli da se kupa. Are žive u tropskim kišnim šumama, tamo je ogromna vlaga, kiše su stalno i oni se stalno kupaju. Ako se ne kupaju svojom voljom, onda i kiša silom okupa. Tako da kupanje je bitno dosta i are obično obožavaju se kupaju, obično vole stvarno puno da se kupaju jer i žive u takvom području. I sama voda doprinese tome da imperije bude stvarno prelepo. Šta mogu da savjetujem, na primjer, ljudima ako nisu znali, u pola litra vode mogu da kapnu 4 kapi ulja od čajevca, od čajnog drveta, koje ima u zdravoj hrani da se nabavi. Mogu da kapnu pola litra vode i mogu fajtalicom ili u posudi za kupanje da stave, zavisi kako koji papagaj voli da se kupa, mogu da stave i to ulje će da im još dodatno će da im bude sjajnije periju, ubit će neke bakterijice na periju i bit će još lepše. Takođe, ovo su dugovečne životinje koje zahtevaju veliku ljubav i pažnju ukoliko se odlučite baš za njih. Tako da obratite pažnju na sledeće stvari. Odlično, dobili su stvarno odlične savete od tebe, ali mene zanimaju i saveti kada je kupovina Ari u pitanju. Šta prosto moraju pre kupovine da znaju i šta, čega sve moraju da budu svesni naši vlasnici budući? Pa, moraju pre svega moraju da budu svesni da taj papagaj baš dugo živi. Znači, da ako kupe Aru, treba da budu spremni na to da provedu sa njom nekih narednih 40-50 godina, otprilike, bar toliko. Znači, možda i da ih ostave svojim unucima čak. Da. I, znači, prvo na to treba da budu svesni, na njihovu dugovečnost, onda treba da budu svesni i na obavezu. To su veoma skupi papagaji i nisu baš ni jeftini za održavanje. Jedu, ima troškova za hranu i za negu, koji nisu, ne znam, nijakoliko veliki u odnosu na cenu samog papagaja, ali veći su nego za neke druge manje vrste. I ko ne može da priušti Aru, on neće moći da priušti posle ni za hranu. Tako da treba i za kvalitetan život. Onda zahtevaju velike kaveze, koji isto nisu tako jeftini. I reci mi za sam kraj epizode, od čega u stvari zavisi cena Are? Pa cena, ne samo Are, nego svih vrsta papagaja, zavisi od same vrste. Svaka vrsta ima prvo neku svoju tržišnu cenu. Da. Znači, to je neka cena koju određuje tržište. A drugo, zavisi cena od toga koliko je teško doći do te Are, znači koliko se teško razmnožavaju, koliko se dugo hrane, koliko se naporno hrane. Naprimjer, Are, one se najduže hrane od svih vrsta papagaja i po 4 meseca. Od bebe pa do odraslog. Pa onda i koliko su zahtjevni za držanje i koliko košta njihovo držanje i razne druge stvari. I zato ovakvi papagaji ne mogu da budu jeftini. Tako da sve ima svoje cena. Svaki papagaj ima nekako, ja mislim, realnu cenu. Baš onako koliko stvarno vredi. Nije ni preterivanje, to je pa ono da, baš onoliko koliko stvarno vredi. Da, svaka vrsta baš i druge, ne samo Are. Dakle, dobili smo sve informacije vezane za Are. Svako ko je još zainteresovan može, za još neku informaciju može da ti se javi, je li tako? Pa ima, da, ima još puno informacija i može uvek da mi se javi ako hoće još neke stvari vezano za nju da pojasnim. A gde možemo sve da te pronađemo? Možete da me pronađete na Facebooku, na Instagramu, na sajtu. Sve imaš. Znači, da, Odgrivačnica Švabić, može, na Googlu neko otkuca Odgrivačnica Švabić i to je to. Hvala ti puno, a mi se vidimo uskoro, samo pričamo o nekoj drugoj vrsti. Drugoj vrsti, da. I to bi bilo to kada su Are u pitanju. Naravno, ukoliko želite još neku dodatnu informaciju, možete pronaći Odgajivačnicu Švabić na internetu i društvenim mrežama. A Stefan vam je naravno, kao i uvek, na raspolaganju. I naravno,
Uvek se i meni možete javiti na Instagramu ili Facebook nalogu ukoliko ste odgovoran odgajivač ili možda znate istog. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.